Lokalni izbori i lokalna samouprava su potpuno specifični u odnosu na republičke izbore i republičku vlast. Inače ne bi postojala lokalna samouprava i ne bi postojali lokalni izbori. Na republičkim izborima se bira državna vlast, lokalnim izborima se bira lokalna vlast. U Ustavu i u Zakonu o lokalnoj samoupravi piše da mandat odbornika traje 4 godine. Postoje razne zakonske ingerencije kako se lokalna vlast štiti svojim odlukama od moguće samovolje republičke vlasti. I ja ne vidim načina da se raspišu vanredni lokalni izbori. Mogu da se raspišu samo u onim mestima kao što je to učinjeno u Beogradu, kada vladajuća većina nema većinu. Ja očekujem lokalne izbore u potpuno normalnom terminu, kad im je vreme, osim ukoliko se ne promeni nešto u Ustavu, a ja ne verujem da je to prioritet ove republičke vlasti.